Da mešam? Može. Rasturi ga. Ti ga rasturi možeš i uz otvorene oči, ali kad budeš sklapao... Moram da je pogledam. Važi, Moram da je pogledam. tako je, potpuno je izmešaj. Evo, izvrni je na sve strane da se vidi da je rasturena. Aj sad zažmuri i počni da sklapaš. Aj, vi mi kažete da li sam isklopio. Važi. Sad. Samo da vratim da je pogledam. Ja bih kažem 3-4 pozdrav. 3-4 pozdrav sad. Pusti ga sad. I kažete da li sam isklopio. Sad je gotovo. Pokaži sve strane. Evo, izmureći si to uradio. Hvala ti. Evo, gledaj ovo, gledaj. Evo, može ovo. Evo, može ovo. Neću se da čekam. Važi, ajde idemo sad da trošimo pare.